Cicko, Cicko, vidi Cicko. Kako je Cicko jak. Cicko, Cicko, vidite, vidite ljudi ovoga Cicka jakog. Ovoga Cicka nemogućeg, nemogućeg. Ne, ne. Ja ništa. Jel to je daješ sad, jel? Ja, dosta. Jer imaš malo džigriške. Sunku. Sjeća je samo malo. Zato što je velika maza, maza, nemoguća, nemoguća. Uuu, kako je mazna da, Cicka. Vidite šta raja, kako je vešta. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Ja, ova Cicka šta je uradila, ljudi ste vidjeli vi, ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće šta je ova Cicka uradila. Kako je jedno rukom ovaj izvala. Eto, tako vidite, ljudi, podržite ovaj kanal i to vam je to. Vidimo se, čujemo se, veliki, veliki pozdrav. Ajde.